Poštovani dan, dobri gledalci, dobrodošli u moj novi video koji mi je iskreno sramota da snimam. Ali, kako se zove, nemam izbora, došlo je toga da nemam izbora jer sam ispao mnogo glup. Sjebao sam mnogo para, napravio sam veliko sranje i ne bi snimao ovaj klip da imam drugi izbora, ali došlo je toga da mi je ovo jedini način da izađem iz situacije u kojoj sam trenutno. Zadužio sam se mnogo para. I zato mi vi trebate ovaj put. Stvarno trebate ovaj put, ste mi neophodni. Kad je bilo teško, vi ste bili tu. I verujem da ćete mi i sad pomoći. Prodao sam kola. I sada nešto treba od vas. I evo nas na Kosovu u Sočanici sa Angelinom, Magdalenom i njenim roditeljima. Zoran će da nam ukratko kaže kako je situacija i zašto smo mi ovdje. Angelina je inače prevremeno rođena beba, rođena je 12. avgusta u Kragujevcu. Ja nisam beba. Nisi beba. Rođena je prevremeno sa svega 1,340 g, od tada vuče posljedice prevremenog rođenja, 5 puta je imala operaciju u prvoj godini. Sljedeća velika operacija jeste operacija okica koju moramo da odradimo privatno, operacija refluksa. Od septembra prošle godine mučimo muku i sa epilepsijom. Dosta smo sve pobedili, tako da hvala Gospodu Bogu, ja kažem, svi problemi njeni su rešivi, tako da... Dosta ljudi vam je pomoglo. Tako je. Novac smo skupili za ove dve operacije, međutim to nama nažalost nije kraj, tako da treba tu proces rehabilitacije, stalno vežbica i tako dalje i tako dalje. Mi smo vama doneli također jedan mali poklon. Ovo je od mene mali znak pažnje i pomoći, naravno, za Angelinu. Ovdje je mali kofer. Ovaj mali kofer je za vas. Moš ti da probaj da otvoriš? Ajde, vuci to. Bravo. Čekaj, evo ovaj. Otvori, bravo. I to je za vas 1.000.000 dinara. Znači, ostaje 1.000 dinara i 170 evra, nešto tako. Ovo je za vas i stvarno se nadam da će da vam pomogli, da vam znači, pošto, kao što sam objasnio, imaju operacije i to su troškovi koji će samo da se nagomilaju, tako da nadam se da će vam ovo stvarno značiti i da će da vam pomogne. Tako da je to od mene i svih nas koji gledaju ovaj kanal. Hvala puno, hvala puno, hvala Gospodu i hvala vama i hvala svim dobrim ljudima. Ali bih pozvao i sve dobre ljude da pomognu i Luki Jovanoviću, kome je potrebno sada 60.000 evra za lečenje matičnim ćelijama u Turskoj. To je naš sunarodnik iz Leposavića grada, tako da ukoliko ikako budu mogli, neka pomognu i njemu. Tako da vi ako možete, pomozite, imate račune u opisu kanala, hvala vam, a mi idemo dalje. Tako da, ko može... Neka baci like, zato što danas nosimo još jednoj porodici 1.000.000 dinara i jedva čekam da vidite njihovu reakciju. Dajem vama iPhone, dajem vama pare u mom rodnom gradu, a također davat ćemo pare i ljudima kojima je potrebna naša pomoć. A zašto sam ovo uradio? Pa zato što propao sam i on samo 1.000.000 pregleda po klipu. Ne, nego zato što želim da predstavim novog sponzora kanala, a to sam ja. I naravno, to ste vi, jer bez vas ne bi bilo ovog kanala i ne bih mogao da ovoliko pomažem i da živim ovako kako živim. A također bih htio da se zahvalim svima vama koji niste odustali od mene, koji se niste radovali što sam propao i koji ste se ponudili da pomognete. Hvala vam mnogo, neću vam to zaboraviti. Istina je da sam pukao 200.000 evra, ali nažalost svih hejtera to nije dovoljno da propadnem. Nisam pukao sve pare, ne prodajem kola, nisam se posvećao sa drugarima i nisam raskinuo sa Anjom. Pored toga što sam teo da ide malo hype, teo sam da vidim kako će ljudi da reaguju, ko će da se raduje moje nesreći, a ko će hteti da mi pomogne. Također da proslavimo što sam izgubio 200.000 eura! Odlučio sam da napravim veliki giveaway za vas! Sljedeće subote giveaway 10 novih iPhone 15 na Instagramu Baka Bonanza. Zapratite i čekajte vesti! Evo nas u Vranju, mom rodnom gradu! Znate priču, ako me pratite na YouTube i Instagramu dobijete iPhone 15, a na samo jednom od tih dobijete 100 evra. Idemo! Jel me pratiš na Instagramu ili YouTube?
Gdje vidimo, cari, pokaži YouTube brzo. Bravo, okej, okay, YouTube. Subscribe, bravo! Jedan iPhone 15 za tebe, izvoli. Nije prank, kao majke. Može slika? Može, može. A ti, da vidim, brate, brate, ti imao je luvranje, nema laganje. Bravo, okej, okay. Respekt. Brate, za tebe. Novi iPhone 15, druži. To je za tebe. Hvala. A ti, jel me pratiš? Ajde. Ja mislim da si fejkovala iskreno. Ne. Ajde vi. Ne bre. YouTube, dobro? Aj reci ti, uvranje, nema laganje. Nema laganje, uvranje. Prati, stvarno, daj jedan iPhone 15 za tebe, izvoli. Ceo stan tur ćemo odraditi kada stan bude gotov i kada se budem uselio u njega. U pitanju je penthouse duplex na ekskluzivnoj lokaciji Monako. Sada idemo da pomognemo jednoj porodici koja živi vrlo loše, ali mi smo tu da im olakšamo i da im pomognemo. Tako da, idemo da vidimo njihovu reakciju na milion dinara. Trenutno se nalazimo u Mokrinu, malom selu pored Kikinde i danas smo došli u goste kod Vesne. Naši prijatelji iz organizacije Srbi za Srbe su nam prosedili njen kontakt, tako da smo došli da nam ona ispriča svoju priču i da pomognemo koliko možemo. Tako da ajmo unutra da pogledamo kako je stanje. Posebno, zdravo, zdravo, dobar dan, kako ste? Došli smo kod Vesne u Mokrin da im pomognemo koliko možemo, kako možemo. Kao što vidite, ne žive u baš zavidnim uslovima, ali smo tu da probamo da promenimo to i da pomognemo koliko možete. Organizacija Srbi za Srbe su pokrenuli akciju za vas i kako je stanje ovde, šta se dešava, kako živite? Moj suprug se bavi poljoprivredom, imamo stoke, 10 krava, mleko prade mlekari, socijalnu pomoć i dječji dodatak nemamo, živimo samo od mleka. Na to nemam prava zato što suprug ima poljoprivredno registrovano gazdinstvo, pa su nas odbili. Najveći problem nam je kuća i moja najveća želja je da dječaci i devojčice imaju svoj suprug. Ja se nadam da će organizacija uspjeti da skupi pare za kuću, da vam pomogne, ja verujem da hoće, kao što su pomogli mnogim ljudima. A mi smo došli da pomognemo kako i mi možemo. Za početak, ako vi želite da pomognete, ostavit ćemo dole link, račun, šta god, gde možete da uplatite novac i da pomognete Vesni i njenoj porodici. A ja imam nešto sad za vas. Samo moment, stižem brzo. Ja sam donio jedan poklon mali za vas. U ovom koferu ima nešto. Ho, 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 šta li ima? Sad ćemo da vidimo. U ovom koferu je mali kofer, ahahaha! Sada imaš, šta je u ovom malom koferu? U ovom malom koferu, za vas, imamo jedan poklon. Milion dinara od mene. Od mene i mojih unuka, moje institucije koji gledaju, mojih pratilaca koji prate ovaj kanal, ovo je za vas. Da potrošite kako god želite, kako god vam treba. To je za tebe. Možeš sada da kupiš koji hoće čokolade, može? O! To, brate! I za tebe. Tako da, to je za vas da vam pomogne u vašoj situaciji i zaista se nadam da hoće. Zahvalio bih se također organizaciji Srbi za Srbe jer bez njih ne bih saznao za vašu situaciju. I evo, zahvaljujući njima su i mi tu. Tako da hvala njima puno i hvala vam što gledate. Bez vas ovo ovdje ne bi bilo moguće. Tako da, veselno, zaista se nadam da će ovo da vam pomogu. Hoće da ispunim moju želju, da podim spomenik za moju čerkicu. Spomenik za čerkicu? Da. Žao me što to čujem, ali mi je drago što smo mogli da pomognemo. A koliko djece imaš? 3 čerke i 3 sina. Zaista mi je drago i smatram da ove pare idu u prave ruke. Ja ću se razbrakati, nemoj. U svakom slučaju, da, to je bilo to. Hvala zaista, jer bez vas ovo ne bi bilo moguće. Zahvaljujući vama uspevamo da pomažemo ovoliko i pomagat ćemo još više. Hvala mnogo. Mi idemo dalje. Znaš ko sam? Da znam. Dobre, ti imaš je ima. Znači, da na Instagram i YouTube? Ne. Ne? Ni Instagram, ni YouTube. A može, ne. Što, bre? Evo, brate, za tebe nešto, čekaj. Evo, brate, 100 evra. Ali da obećaš da ćeš da me zapratiš? Hoće. Da obećaš? Hoće. Ili se kuneš? Hvala. Luda dobijem popis na nešto. Evo ti. E, hvala ti. Ćao, brate. Ćao. Da bi se jebavao, da su pare popravo. Što bi te zajebavao, be, bate? Hvala. Ćao, be, bate. Alo, Čobra. Kako?
daj 200 evra. Čekaj, ovo je, pratiš Instagram na YouTube-u? Da. Da vidim, pokaži. Čekaj. Aj, ja to ne brate. Ne, brate, ja. On me prati, dobro, na YouTube-u, na YouTube-u. Da, da, da. Čekaj, nema, čekaj, nema. A, nemam na ovaj telefon, nemam ovo. Šta nemaš ovaj telefon? Čekaj, nemam, bre, gde su mi stoje, jebot? Evo PS. Evo te i pene, evo te i pene, evo te i pene, evo te i pene, idemo brađe, idemo brađe, idemo brađe. Je pratiš na Instagramu ili YouTubeu? Ne. Ne. Gospodine, jel znate ko je baka prase? Baka prase, ste čuli? Kafanka. Kafanka, jeste čuli za baku prase? Evo, gospodine, imam nešto za vas. 100 evra, gospodine. 100 evra. Pravi 100 evra za vas. Zato. Zato što, eto tako. Izvolite, sve najbolje. Jel mogu to? To je baka praseta. Da. Kafana. Ajde, veliki pozdrav. Zna se baka prase, jel tako? Da, znam kako, ne bre. Je dobro, bravo. Se... Brate, pa gore ima ovaj... Prepa. Bako na ručak. To, ako ručak, bravo, hvala do djelja. Zna se baka prase. Znate ko je baka prase? Ne znam. Dođite, gospodine. Za vas, izvolite 100 evra. Pravi. Zna se baka prase, zapamtite to. I nemojte da kockate. Ne. Obećate, nećete kockate? Obećam. Sve najbolje. Hvala. Uživajte, sve najbolje. Prijetno. Uzor mladima. Ovo je samo početak, kao što znate, a mi ulažemo u mlade, ulažemo u sport i sada idemo da doniramo dresove i novac jednom omladinskom fudbalskom klubu. Danas smo tu sa fudbalskim klubom OFK Zmajevi! I doneli su i nove dreseve! Evo ga! Ajmo brzo na presakljenici, ajmo, ajmo! Evo nas ovde sa trenerom ovih ubica mali koji će da izdobijem u futbalu. Treneru, recite nam kako stalje, šta se dešava, kako ide? Ide solidno, mi smo samo finansirajući, znači planarine nam plaćaju roditelji i tako se izdržavamo. Teo bih da ti se zahvalim što si došao, što si nas posetio, što si nam podelio dresove i da je takvih ljudi više, gde bi nam bio kraj? Gde bi nam bio kraj? Ulažemo u mlade i u sport Srbije uvek. Doneli smo vam 90 dresova koje se nadam da se klincima sviđaju kao što vidimo nose i igraju. A imamo još jednu stvar za vas. Brzo. Evo ovako, pošto kad su već, čekaj, samo sekund da ga... Kad su već kod ulaganja u omladinu, ovo je za vas treneru. Da možete da otvorite slobodno. Hvala puno. Tu se nalazi 200.000 dinara za vašu organizaciju da vam još dodatno pomogne. Hvala, hvala, legendo, legendo. Ulažemo u klince da im bude dobri nasjeć, da vam koristi i da će da vam pomogne da održavate ovu super i zdravu priču. Hvala puno, hvala što si nas još jedan put što ste zbogstvili. Ti si legenda, legenda. Zna se baka prasi. Sada koji su naši? To jes? Svi su naši. Znači, plan igre nam je što prljavije. Znači, nema ono... Udarim kao... ga i... Ne, vi nemojte, mi ćemo da bijemo. Vi igrajte kako treba, mi ćemo ono... Možemo krljamo. Nemojte vi da krljete, snimajte vi, mi ćemo. Možemo. Vi dajte golove, bravo. Mi ćemo da ih sve ne sposobimo, a vi dajte golove. Može. Ajmo, gas! Imaju 13 kila, šutiraju kod topovi, bure. Nijedan sagiš. Bravo za decu što imaju duha, energije, srpski sport. Ulažemo u budućnost Srbije. Bravo, mali. Nemoj me, boli me. Ne! Ajde, idemo, prejde. Mislim, nemojte me skušiti. Brate, pobedili smo, to je najbitnije. Jes. Na kraju da nam najbitnije pobediti, nije bitno što su nam protivnici. Fair play i da se pobedi, my camp. Tako. Još se zlatim Rolexom. Evo vi pratite. Jel imate dokaz? Evo vam, brate, šta imam ovde? Izvoli, tebi jedna,
čeki. Evo tebi jedan. Evo tebi jedan. Evo tebi jedan. Bravo. Evo tebi jedan, brate. Izvoli. Nema kockate, alo. Jel pratiš na Instagramu i YouTube-u, brate? Da. Bez dokaza po 50 evra, izvoli, tebi 50 evra. Izvoli, tebi 50 evra. Nemajte kockate. Kaže taksista, meni. Boj. A? Gospodine, a znate i ko je baka prase? Kako da ne, bre? Kako da ne, znate? Znam, bre. Zna se baka prase, jel tako? Izvolite, gospodine, srećan rad. Hvala lepo. Sve najbolje. Idemo. Uživajte, doviđenja. I nemojte da kockate slučajno. Ne, ne, kako. Evo, braće, nema kockam. Ne kockam. U firmu ide. Halo, me pratite? Da. Evo, me prati moj brat. Okej, a na YouTube-u? A, izvod se, čekaj! Brate, evo za tebe iPhone 15, a ti već imaš iPhone 15. 14. Što ti imaš? Sam. Boje, hoćeš njemu da daš bolje? Da, dajmo. Evo tebi iPhone 15, evo tebi, tebi 100 evra, brate. Tebi 100 evra, brate. Stigli smo u Kikindu kod Orlove sove. Ej! Pa sreća, brate. Da odem ja ispod ove kuće. Sisere na mene. U svakom slučaju, došli smo da pomognemo ovoj sovi da ne izumre, jel tako? Tako, to je ugrožena da vrsta, ona je na CITES listi, znači na crvenoj CITES listi, zaštićena je kod nas, izumrla vrsta. U Vojvodini. Pa nije. Znači ona je jedna jedina u Vojvodini koja postoji trenutno u ovoj vrsti. I onda da bismo produžili vrstu, mi ćemo da ju kupimo... Dečak. Delić je upadaj. Da. Za te pare ja ću rado. Sad ćemo ući unutra. Jel bezbedno? Ne znam, ajde probat ću. Pa nemoj to da mi pričaš. Pa kako da se odvrnimo od zove? Čekaj, vi kako sedi, a okrenuo glavu na opačke. A ja ću sam. Delić, aj samo ti da mi čuvaš leđa. Ajde, da je napadnem ja ako te napadam. Slobodno, slobodno. Ugrizi, ugrizi. Pa nemoj da je diraš bre, napušće na ove kanče. Jel ona sad stoji ili sedi? Polu čuče. A ne deluje mi kao da je oduševljena što sam ja tu. Ona je navikla na ljude u uše životinje. Slobodno. Skupo perje, dobar kapur bi bio. Ajde, ako će... Šali se za kaput. E, Delić, aj izađi, brate, možeš da plaći majmuna. A, više sam učio. Ali teško u momentu. U momentu nije teško, ali ovako... Elem, koliko novca treba za njenog partnera? Da kupimo original zoo, da ne kupimo neku goluba da dođe da... Da donesemo vrapca kao. Dobro, koliko novca treba za original zoo da nam ne bude izrod neki? Njena ljubav bi trebala da stigne iz Češke. Češka ili Nemačka gore, sad još tačno. Dobro. Ovo, treba da utvrdimo. Znači, čak i sove biraju, brat. Negde oko... Za razliku od nas. 70 do 180 hiljada dinara košta, znači sve te troškove što ima CITES papire i te... Ja sam za vas doneo ovde 200 hiljada dinara i za to i za neke potencijalno propuste troškove. Tako da, evo, ovo je lova za tebe, vidi, vidi. Tu bubo. Njam, njam. Ček, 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 odošli pali. Izvolite, gospodine, ovo je za vas 200 hiljada dinara za njenog... Momka. Daj, momka, budemo kutu. Tako da. Drago mi je i čestitam što se bavite time i što ova sova neće da izumre. Respekt za ovog čoveka. Messi! Zdravo, Messi! Messi! Aj, bi smijao jezikom? Da mu ližem za soma evra bi. E, si dirao nekad kozu za sice, ba? Neću! Ajde! Neću! A? Pa ne bude lepšo nego ženska ide u gorsku. Pa ja sam ovo dlakao. Ja volim ono da je sređeno, je. E, a kad je malo jače stisneš, vidi ovo, je. Vidio ovo, vrati im leka. Tako da, pomogli smo ovoj ovde, sovi. Ovoj ovde, sovi, da ne izumre, a doći će neko da je oplodi. A, naša te nisam pitao sad. Kako su oni... Pa verovatno se penju jedan na drugu, nisam vidio da ona leže, razumeš? Ja ne znam gde ide i šta ide u šta. Kako šta ide u šta? Pa gde, pa ka... Vidi da ti objasnim, znači, to sve ide nema ruku. Aj, čekaj, ja sam mužijak, ti si ženj. A što tako, ne može tako. Okreni se ovako. I sad, maša. Jevo nas u Kikindi kod našeg brata, doveo nas je u najbolji frizerski salon u Kikindi. Frizerski salon. Draga, ženski frizerski salon. Ženski frizerski salon, ali tebe treba došliš, a ne da budeš lep, nego ljubav. Ovaj frizerski salon drži Pilovova majka. Dragi. E sad, ono što ona ne zna, jeste da kad me ošliš, dobit će 100.000 dinara. Tako da idemo da vidimo njenu reakciju i moju, pošto insistirali su da mi nacrtaju munju ovde sa strane. Tako da idemo da se šišamo i da vidimo Dragicinu reakciju. Dragice, dobio sam ti mušterije. O, gužo sam.
Delić? Ja sam smorili četak. A vi naši se... Ja sam sledeć. A ja vam je zakazan, izvinite. Ja moram. Sada me zakazan. Izvinite. Žao mi je. Inače, možete zapratiti ovaj Instagram, ovaj salon na Instagramu. Pup! Ja bih da se ošišam na mulju, na Harry Pottera, ako može. Okej, okay, možeš. Ovako. Daj mi sliku, da. Da, da, da. Realno. Je li dobra mulja? Ne znam da dobra. Ne, ne. Au. Nije dobro. Au. Već si sjepo. Pa ne možeš da obrišeš to što si mi joj iseko. Ma gotovo, ja neću meti na ulicu dizati. Majko, mila. Ko je nas posveđao, samo mi to reci, molim. To je to, dobar si. Koliko si brz. To je kao sa slike, dobro. Ne, ne, fenomenalno, fenomenalno, majke mi, ja... Bolje nisi... Bolje... Srbija ne sme da stane. Obraćamo ti epilat zajedno, samo se ti opusti. Pa nemojte, molim. Ajde, ajde. Znaš, ko na onom TikToku, kad ono udaraju u glavu, ovako. Če, kork moja benda, sal... Alo, re***e, mak se vrlo mene, alo, dragice! Za moj uši, serio! Ne, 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 alo! Malo uši, malo uši! Dragice, koliko sam ja dužan za ovo zadovoljstvo? Ma ništa. Koliko? Dragice, moraš da naplatiš. Pa da ljudi vide koliko košta. Koliko košta? 500 dinara. 500 dinara. Evo, izvoli, ovo je za tebe. Hvala. To je za tebe, za ovu muljicu, iskreno. Muljica vredi 100.000 dinara, dragice. 100.000? Dođite svi u prijateljski salon, draga. A ako ste žena, muškarci dobijete munju i voži. Snimaj ovo! Ona je uzela kao mi ugasi kamer, ona mi vraća. Dragice, mi se ne zajebao. Mi smo ozbiljna firma. Hvala vam na gostoprimstvu. Sad najbolje. Ćao, vidimo se. I ne moraš da mi vraćaš majke mi. Ostavljaš auto. I auto, ne? Samo kad mu zaraste munja, da mu uradite novu. Ima da se šiša 10 godina.